Šta ne vidiš ispred? Makni ruke iza leđa. Evo kartica. Uhvati je glavom tu. Pa. Znači, držiš je, jel? Pušti je. Ja je sad povučujem gore. Pušti mi je. Ti treba da je uhvatiš. Ako uhvatiš 50 eura to daj. Dobro. Može? Da. Beka u Albaniju. Ajde. Ajde, uvati me se sprdaš. Još jedan pokušaj, 50 euro stvoj. O! Opa! Daj. Što će kupiš za 50 eura? Ne znam. Andola.